Više od 15 miliona evra iznose sredstva kojima je Evropska unija podržala kapitalne infrastrukturne projekte lokalne samouprave u Šapcu. Izgradnjom regionalne deponije Srem Mačva rešit će se komunalni problemi više od 120 hiljada ljudi i sanirati ugroženo zemljište Savskog priobalja, na kom se trenutno nalazi gradska deponija. Podrška evropskih zvaničnika doprinela je izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, koje nemaju ni mnogo veći gradovi poput Beograda i Novog Sada. Realizacijom ovih projekata Šabac se svrstao na lidersko mesto među srpskim gradovima u oblasti saradnje sa Evropskom unijom. Imamo i treći projekat koji je u početnoj fazi, a to je projekat vodovoda, tako da su svi elementi koji su potrebni za kvalitetnu životnu sredinu obuhvaćeni, i odvoženje otpada, prerada otpadnih voda i čista voda koja je potrebna građanima. Sve to poboljšava kvalitet života svim ljudima koji žive ovde, mogu da onda bez problema uživaju u dobrobitima koje im pruža reka. Dobro je za privredu, za životnu sredinu, za prirodu. Isto tako doprinosi razvoju turizma, jer ako je životna sredina čista, grad je čist, onda je atraktivniji za turiste. Partnerstvo sa Evropskom unijom nastavit će se i u budućnosti, posebno u oblasti korišćenja obnovljivih izvora energije, kaže gradonačelnik Šapca Miloš Milošević. Interesovanje grada Šapca ide u pravcu korišćenja bioenergije, odnosno biomase za proizvodnju toplotne i kasnije električne energije. To nam je u ovom momentu najveća preokupacija i mi smo već ostvarili kontakte sa međunarodnim organizacijama koje se bave podrškom lokalnim samoupravama kroz realizacije projekata koji će nas učiniti energetski efikasnijim. Osim u oblasti energetike i zaštite životne sredine, Šabac sarađuje sa Evropskom unijom i na programima iz oblasti poljoprivrede, poput projekta prekogranične saradnje Ruža. Konkurisanje za sredstva iz predpristupnih fondova Evropske unije nastavit će se i u budućnosti, a približavanje Srbije zajednici evropskih naroda biće podstrek za još čvršću saradnju, uveravaju zvaničnici.